Gospodine Milov, ja sam upravo došao iz Željuše, ulica Maršala Tita. Tamo su građani bili okupljeni, meštani koji tamo žive, imaju svoje primedbe na način na koji se radi put. Naravno da je dobra bila želja da se taj put asfaltira, koji je prometan, veliki broj vozila tu prolazi, kažu da tamo idu iza drva i tako dalje. Međutim, oni nisu zadovoljni ni nivelacijom, nisu zadovoljni trotoarima. Trotoari su podignuti u odnosu na njihove kapije, dvorišta. Nisu zadovoljni ni atmosferskim rešavanjem atmosferskih padavina. I uz sve to, ja ću vam kazati kompletan utisak, uz sve to slali su vam dva podneska, dva puta se javljali, do sada nisu dobili ni jedan odgovor. Ja vas molim, gospodin predsjednik je danas odsutan i dao mi je zeleno svetlo da vi ja razgovaram. Pa da, nema problema. Ja sam u petak, čini mi se, za jedan lokalni medij, internet portal Far, dao izjavu. Tada stvarno u tom trenutku smo imali jednu drugu manifestaciju u sportskom centru. Nisam bio upoznat do detalje sa problemima i bojaznima ljudi. Onda sam se uključio već u detalje i zakazao sam, naravno zbog odsutnosti predsjednika opštine, hitnu sjednicu opštinskog veća koja je bila juče. Juče smo održali, jedna od tačaka dnevnog reda je upravo bio prigovor ljudi. Nisu samo dva, imamo, da kažem, i pojedinačnih prigovora, ne samo ovako kao peticije, grupe građana. Da, kao grupe građana, odnosno peticije, imamo više. Ne možemo mi odmah da odgovorimo, moramo da se upoznamo sa činjenicama, to je jedna stvar. Danas sam, nakon jučerašnjeg sastanka i našeg zaključka šta radimo po pitanju tih prigovora, odmah zakazao sastanak radni danas sa odgovornim projektantom za izvođenje radova na rekonstrukciji ulice Maršala Tita u Željuši i razgovarali o bojaznima ljudi. Znači, ja grubišem te primedbe, da kažem, u pogledu atmosferskih voda i rešavanju problema sa eventualnim atmosferskim vodama koje se dešavaju tokom godine. Podizanjem kota nove ulice, da kažem, u odnosu na prethodnu, na prethodne kote praktično, i sa individualnim problemima, odnosno prilascima u svoje dvorište i kuće. Vrlo detaljno smo danas razgovarali sa projektantom, ja mislim, više od sat vremena smo pričali, on mi je čak i pokazivao nacrte koje je radio. Nivelacija je ostala ista, to me je ubedio, znači u odnosu na kote, da kažem, koje su uzete pre toga. Ono što je posebno, da kažem, bilo impresivno za mene jeste da je on pre ovog projektovanja prošao kroz ulicu, napravio video zapis, onda je uradio i snimke svih prilaza u kućama, planirajući praktično individualna rešenja za prilaske. Tako da, naravno, to je egzaktno, može da se provere kote novim snimanjem, može da se vidi nivelacija u odnosu na prethodnu ulicu, on je to pokazao. Mi nemamo tu povećanja kote prema, da kažem, projektu. Ima na par mesta, ali to je santim dva, ja nisam stvarno video da ima više. I rešenje atmosferskih voda, ono što je važno za nas, ja kažem opet, mi moramo da pitamo struku i da poštujemo standarde struke, jer mi nismo iz te oblasti, da li je uzeta u obzir količina padavina, kako je uzeta količina, da li je proračun rađen i tako dalje. On mi je izneo sve proračune vezano za padavine, čak je uzimao, da kažem, gornje granice kako bi bio sigurniji što se tiče atmosferskih voda. Dakle, on mi je danas rekao, samo da vidim gde sam to zapisao, rekao mi je danas da ima... Ja ću to li sačekati. Nema problema, mislim, razgovor je pa... Okej, samo ti radi.
Znači, on mi je rekao da ima dva propusta za atmosfersku vodu i tri rešetke koje će pokriti svu atmosfersku vodu u ulici, da kažem, kada se bude to desilo. Kako je računao, rekao mi je da je uzimao gornju granicu 200 litara u sekundi, to je neka merodavna voda za projektovanje. I ono što je posebno, da kažem, bilo interesantno, a kažem ponovo u tom delu da kažemo da smo sigurni, on je uzimao proračun, je radio na 1000 metara, a ne na 800 metara koliko je ulica, dužnih metara. Tako da je on stavio više. Ono što prati kanal i, kažem ponovo, propusti za atmosfersku vodu rešavaju svu atmosfersku vodu i da neće biti problema, on je siguran u tome. Stavio je za odvod cevi Fi 400. Bojazan ljudi je tu bila da će sa trotoara da se voda ide ka njihovim dvorištima, što je on ponovo proračunavao i, kažem ponovo, to je iz razgovora danas, ja to nisam upoznat sa tim standardima i ne znam. Bankina koju je on stavio, rekao mi je da upija 60 litara po minuti, a da je proračun na gornjoj granici padavina ide 1,8 litara po minuti, što je daleko niža stvarno odnosno od vrednosti upijanja bankine. Tako da, bio je koncizan i vrlo, da kažem, decidan po pitanju da je projektovana ulica onako kako treba da bude po svim standardima. Da. Vi ste preneli stručne stvari, s obzirom da ste razgovarali sa čovekom. Građane više, ne bih rekao boli, ali očekuje od vas zaštitu u smislu preduzimanja mera. Dva puta su pisali, još uvek niste odgovorili, očekuju da se pojavite tamo, pitaju za građevinskog inspektora, jer tamo je bila gospođa koja je arhitekta, koja je dosta toga takođe rekla argumentovano kao što vi iznoste, tako da od vas kao kuće koja štiti građane, oni upravo to očekuju. Da, ja sam i, kažem, tom prilikom u petak rekao da je ovo sasvim im jedan legitiman čin i da naravno mora se obrati prvo opštini kao prvoj instituciji koja na kraju kraja vidi da taj projekat i koji je rađen i konstrukcija ulici se radi zbog njih, da ne bi gazili blato, da budu sigurni, da imaju trotoare gde mogu da se pojave i deca i tako dalje, da jednostavno zadovolji sve standarde i po pitanju, kažem, odvoda atmosferskih voda, po pitanju bezbednosti, jer pazite, kad bude se asfaltirala ulica, postojeće znaci, postojeće signalizacija sigurno, ali da budemo svesni toga da neće svi poštovati, da će tu malo brže da se vozi u odnosu na sada ili do sada, da kažem. Naravno da mi brinemo o svojim građanima, nikad nismo ostavili ljude koji imaju problema ovako, kažem vam, na kraju krajeva, ovo su pisani tragovi gde smo predvideli sredstva za individualna rešenja ka ulazcima u svoja dvorišta, kuće i tako dalje, šta imaju svoje imanje. Tako da, iz te strane smo bili odgovorni, mi to radimo zbog njih, uradili smo tu, odnosno uradit ćemo tu rekonstrukciju, završit ćemo, na obostrani interes, nadam se, odgovorit ćemo u vrlo kratkom roku, prosto moramo sagledamo sve činjenice. U ovom trenutku razmišljamo, znači, o sledećim merama. Prva jeste svakako, znači, i pismeno izjašnjenje projektanta, odgovornog lica ispred projektanta, i terenski izlazak. Moramo da uradimo terenski izlazak zajedno sa... Očekuju građani da dođete tamo, da? Da, nažalost, ova nedelja je takva, da kažem, predsednik je odsutan, a sledi nam proslava dana državnosti i imamo obaveze oko toga. Ja očekujem da ćemo već u ponedeljak uraditi terensku kontrolu i izaći sa građanima i porazgovarati stvarno onako kao što i treba, čisto, da kažem, narodski, da popričamo stvarno o njihovim bojaznima i problemima. Golim okom se tamo neke stvari mogu bolje da vide i ne bih da o tome vi i ja razgovaramo, jer smo laici potpuni. Tako. Ono što sam vidio, ja to prenosim. Šta je sa građevinskim inspektorom? On bi trebalo takođe kao čovek iz lokalne samouprave da vidi, faktički da pokuša stručno da zaštiti građane ako ima elemenata. U odnosu na dosadašnje, da kažem, mere koje smo preduzeli u razgovoru sa projektantom,
sa, da kažem, njegovim crtežima, kotama i gdje je sve on to određivo i na koji način je radio i nivelaciju terena sa pobrežnim profilima. Mislim da do građevinskog inspektora nećemo ni stići. Da vam pošteno kažem, mislim da ćemo mi to od ponedeljka svi zajedno sa građanima, čiji je najveći interes, a i naš da se što pre završi projekat, da to završimo već od ponedeljka. Ukoliko dođemo do toga da ne možemo da se dogovorimo na jedan ili drugi način, a kada kažem na jedan ili drugi način, mislim ovako usmeno da razgovaramo sa njima pa se dogovorimo, možemo da se dogovorimo i pismenim putem, da kažemo šta je to, šta se opština obavezuje, šta se projektant obavezuje i tako dalje. Možemo i o tome da raspravljamo, nije nikakav problem. A kasnija instanca, građevinski inspektor, trenutno je na porodiljskom odsustvu i vraća se krajem februara, to je, rekli su mi 26. februara, ja sam se raspitao u vezi toga, nije to toliko daleko, da kažem sad mora se čeka mjesec, dva, ali mislim da do intervencije građevinskog inspektora nećemo ni doći, jer mislim da je ovo samo malo više podignuta nervoza ljudi i da je to možda to što kažem priprema dokumentacije i faktičkog stanja za odgovor ka njima stvara još veću nervozu, ali hvala kažem medijima koji prenose, koji se interesuju za slučaj, da će mu uskoro odgovoriti i pismenim putem, da neće ostati bez odgovora sigurno. Oni prigovaraju za jednu tehničku stvar koja je do vas ili nije do vas, a to je svaki investitor je dužan da stavi tablu, tamo nema table. Nema ko je investitor, nema ko je projektant, nema ko je izvođač radova. Znate sve elemente znam, koji se objavljaju? Znam, gledajte sada, znači ja sam, nisam upoznat sa zakonom do detalja što se... Ja vama prenosim, a vi ćete da, to... Ja mogu da vam odgovorim iz iskustva. Radio sam dosta projekata koji su finansirani iz sredstava Europske unije. Dobro, da, da. Jedna od obaveza, recimo, bila je rekonstrukcija ovog... pomoćnog objekta tribine u sportskom centru parka, pored terena fudbalskog. Da, da. Obaveza je izvođača radova da stavi tablu. Građevinski inspektor bi do sad kaznio nekoga. Verovatno, znači, ali to je upravo taj, kažem vam, ono što nama fali i sada po prvi put imamo malo ozbiljnije, da kažem, građevinski aktivizam koji nama praktično pomaže. Šta su to propusti u onome što mi možda ne vidimo do detalja ili negde gde ne možemo da obratimo pažnju u datom trenutku, kažem. I još jedna stvar za kraj, nismo je pomenuli, ja sam prošao celu ulicu, Dugačkoj ulici. Koji iznos sredstava, je to samo isključivo iz vaših izvora? Jeste, isključivo naši izvori, mi smo, znamo da je projekat veliki, da je značajniji projekat za veći broj građana. Na kraju krajeva Željuša je jedno od najvećih, ako ne i najveće, prigradsko naselje ovde i da jednostavno mora da se radi, da imaju adekvatnu infrastrukturu. Mi smo imali u prethodnom periodu, ja sam tada bio član veća, da kažem tu srećnu okolnost, da imamo zainteresovanost ljudi za izgradnju solarnih panela, dakle mi prihodujemo značajniju sumu tokom godine. U početku je veća, znači zato što se plaća prva, zadnja i druga godina, znači tu imamo značajna sredstva. Mi smo ušli u varijantu dvogodišnjeg kredita, putem kojeg u stvari finansiramo izgradnju. Što se tiče cifri, ja mogu da vam kažem, znači iz projekta mene danas interesovalo, znači naravno procedura, pošto nisam bio, kažem vam, upoznan, danas sam tražio iz našeg odeljenja za podatke, naravno za ugovaranje i nadzora i projektovanja i izgradnje. Vrednost radova po opisu predmeta nabavke iznosi 40.158.333 dinara bez PDV-a. Sa PDV-om je 48.190.769 dinara koma 40 para. Gospodine Milo, mnogo vam hvala za ovaj otvoreni razgovor, baš otvoreni. Pratit ćemo događaje. Ja sam došao iz Pirota na poziv građana i moja dužnost, obzirom da sam uvek imao dobru saradnju s Dimitrovgradom, da ovo uradimo, tako da sve sa ciljem da bude dobro svima. Tako je, to je i naša ideja i naš cilj na kraju krajeva, kažem vam,
ovo je legitiman način kako se određeni potencijalni problemi rešavaju ili, da kažem, neki stvarno problemi koji su trenutni možemo da rešimo. Tu su naravno naši saveznici mediji, ja sam to više puta rekao, čak i u periodu administracije čini mi se da putem medija brže stigne informacija do građana, da znaju šta radimo, da ne dođe do situacije, ma ne, ništa ne preduzimaju i tako dalje, jer jednostavno imamo svoje administrativne procedure i moramo da se upoznamo sa detaljima da bi rekli da li je to tako je. Neispravno ili ne, ali da zauzmemo nekakav stav i da pitamo o izjašnjenjima, rekao sam vam, znači to je otprilike to, tako da zahvalan sam i ljudima, znači to je skroz legitiman čin, građanski aktivizam nas svakako treba sve više i više da ovo mesto bude još bolje.